Sve više osnovaca i srednjoškolaca se poslednjih godina rešava da upiše škole i fakultete vezane za prirodne i tehničke nauke. Motivacija mladih za ovakvo opredeljenje je svakako nada u lakši put do zaposlenja. Dobrim planiranjem Valjevska gimnazija je uspela da parira stručnim školama, tako da na poslednjem upisu nisu izostali pozitivni rezultati. Školsku godinu koja je završena ocenjujemo kao uspešnu, ali smo sigurni da mi nismo iskoristili 100% svojih kapaciteta i da Valjevska gimnazija može još više zbog toga što su naši učenici zaista divni mladi ljudi sa kojima treba raditi, treba ih učiti, treba im organizovano prići, treba ih voleti i siguran sam da rezultat neće izostati. Upisni rezultati Valjevske gimnazije su više nego odlični i mi smo njima više nego zadovoljni, zato što smo na prirodnom i društvenom smeru popunili sva mesta i to sa vrlo visokim brojem bodova. Prirodni smer, bilo je prijavljeno 80 učenika, primili smo 60, od kojih je najslabije plasiran i imao 92,25 od 100 mogućih bodova. Društveni smer je kao prvu želju na upisu navelo 45 učenika, ali su i na ovom smeru sva mesta popunjena i upisano je 60 đaka, jer su se đaci sa prirodnog smera preorijentisali na drugu iz liste želja. Odeljenje za obdarenih matematičke gimnazije je potpuno popunjeno, 20 učenika, znači sa jako dobrom strukturom. Tu se pokazalo da smo vrlo dobar potez napravili kada smo osnovali odeljenje 7. i 8. razreda za obdarene u matematici. Slična situacija i sa filološkim odeljenjem koje je potpuno popunjeno, ima 24 učenika i sedmaci su u dosta dobroj meri upisani, tako da trenutno imamo 20 učenika, ali očekujemo da se još dva učenika upišu koji su položili prijemni ispit, ali jednostavno verovatno roditelji nisu znali da treba 30. juna da se pojave na upisu. Ovom prilikom direktor Valjevske gimnazije Vojislav Andrić je predstavio izveštaj za školsku 2014-2015. godinu. On je tema iz prostog razloga što je on smotra dostignuća, svih naših dostignuća u ovoj školskoj godini i što je u neku ruku jubilaran. Znači, jubilaran je po tome što je prvi izveštaj Valjevske gimnazije izašao 1895. godine kao izveštaj za 1894-95. školsku godinu. Tako da je ove godine 120 godina od tog prvog izveštaja, a jubilaran je i po tome što predstavlja 50 godina neprekidnog izlaženja izveštaja, što verovatno nema nijedna gimnazija u Srbiji. Interesantno je i to da izveštaj potpisuje direktor gimnazije Petar J. Živković, moram da kažem da je bio matematičar po struci, verovatno prvi akademik iz redova učenika i profesora Valjevske gimnazije. Izveštaj gimnazije iz 1895. godine je specifičan i po tome što se u njemu spominje učenik Nikola Velimirović, kasnije poznat kao vladika Nikolaj Velimirović. Duga tradicija, đaci Valjevske gimnazije koji su ostavili traga u srpskoj istoriji i tendencije nastavnog kadra da se prilagodi savremenim potrebama obrazovanja, glavna su preporuka ove institucije u budućnosti.